Trka za Fantomom. Ima li što go tajo? Šta ti bi? Namirisao sam turšiju. Vidi, molim te, to je poruka od generala. Ej, momci, hoće da odmah dođem u njegovu radnju. Ej, sačuvajte za mene grizu od tog rastavca. Imam vesti o tipu koga zovu Fantom iz močvare. Kakve mi veze imamo s njim? Morat ćete da ga pronađete i dovedete ovamo. Da. A što bismo mi išli sa njim? On je odbegli robijaš. Ali je nepravedno osuđen. On je nevin. Taj jadnik živi u močvari među aligatorima i zmijama, a uopšte nije kriv. Nije kriv. General ima pravo. Pravda mora biti zadovoljena. Pronaći ćemo ga. On sigurno misli da ga zakon još uvek juri. Možda je neki opasan tip. Možda, možda. Saznat ćemo kad ga nađemo. Našli smo ga. Ili sam ja našao vas. A sad, momci, ako lepo obećate da ćete otići, ostavit ću vas na miru. Ali, gospodine Fantome, obećali smo da ćemo vas izvući odavde. Čestitam, čestitam, proglašeni ste nevinim čovekom. Pokušali su i ranije da me pređu na taj trik. Vi samo hoćete da me uhvatite da biste dobili nagradu. Pa on nam ne veruje. Za njih, momci! Uhvatio sam ga! Evo ga! Ne ćeš, Stoj! Stoj! Znaš šta smo uhvatili? Jedan drugog! Ogo sam Fantom nam je zbrisao. Spusti me dole. Imam ideju. Kad mu pokažeš te novine, morat će da nam poveruje. Samo da pronađemo gde se krije. Na tragu smo! Opomenuo sam vas da me ostavite na miru. Doneli smo vam dokaz da vas više ne jure. Evo, u ovim novi... Opet novi neki trik. Odlično poznajem močvaru, momci. Bolje da me ostavite na miru. Ovamo, drugari. Gore u kućici na drvetu. Hvataj uže. Brzo hvataj uže kad kažem. Sad nam nećete pobeći kad si Fantome. Ruke u vis. Ja, moja glava. Izvini, malecki, jesi li dobro? Kazat ću ti kad se makneš. Bolje da odete kući, momci, pre nego što neko stvarno ne strada. Malo na levo, bole! A sad malo na desno, tako? Pravo na metu! Siguran si da će ovo da uspe? Probat ćemo da vidimo. Juhu! Ja ću te spasti, mile, ja ću te spasti. Teško meni. Kako ste tamo dole? Opomenuo sam vas da neko može da strada. Da? Jau, lele, majko, kuku, jau. Samo nastavi, evo ga dolazi. Biće bolje da ga odvedemo lekaru. Da. U pomoć! Hitna pomoć! Treba nam lekar, zovite hitnu pomoć! Pa ja sam dobro, gospodine Fantome, pretvarao sam se. Morao sam da vas namamim ovdje. Čestitam, sad je opet slobodan čovjek. Da je to stvarno istina? Pa jeste, jeste. Stvarno, zahvaljujem, mnogo ste se napatili da me dovučete. Dovoljno nam je da vidimo da ste vi srećni, gospodine Fantome. Pa kakvi su vam planovi za budućnost, gospodine Fantome? Vraćam se u močvaru, mnogo sam je zavoleo. Zbogom, svratite kad možete, bit će mi mnogo drago da vas vidim.